Smrt je i dalje misteriozna i nepoznata tema za sve nas. Često je obrađuju naši omiljeni filmovi i knjige, ali šta se zapravo zna o njoj? Sledi 5 iznenađujućih činjenica o smrti koje nikada ne biste pretpostavili. 1. Kada osoba umre, poslednje što izgubi je čulo sluha. Iako nije naučno dokazano, Zachary Pallas, doktor, veruje da čulo sluha poslednje nestaje kada umiremo. On tvrdi da kada se smrt bliži, porodice i prijatelji podele svoje poslednje misli. Iako postaje jasno da krvni pritisak opada, a osoba postepeno nestaje, obično verujemo da može i dalje da nas čuje šta govorim. 2. Ne možete zapravo umreti od starosti. Verovatno ste ovo čuli više puta, ali ne možete umreti zato što postajete stari. Umesto toga ljudi obično umru zbog neaktivnosti i bolesti koja dolazi sa starenjem. Kako pokazuju podaci, starost nije naučno prepoznata kao direktni uzrok smrti. 3. Ljudi vide belu svetlost na kraju tunela pre smrti. Mogu se kladiti da ste uvek mislili da se ovo potencira u filmovima radi drame, ali zapravo ovo je istina. David Hovda iz UCLA, Centra za istraživanje povreda mozga, tvrdi da se mnoge regije našeg mozga isključuju neposredno pred smrt, što vam stvara poteškoće da obrađujete vizuelne nadražaje i zato ljudi jedino mogu da vide belo svetlo i ništa više. 4. Vantelesni doživljaji su česti u iskustvima bliske smrti. Švajcarski istraživači mogu ovo da objasne. Izgleda da kada imate iskustvo bliske smrti, to dovodi do stimulacije desne strane mozga, stvarajući privid šestog čula. Osjećaj može biti toliko intenzivan da možete osjetiti da vam telo lebdi u prostoru. 5. Suočavanje sa smrću može vam dati priliku da se promenite. Razume se da je smrt zastrašujuća za mnoge od nas, ali naše razmišljanje o smrti može uticati na naš potencijal za promenu. Dr. Steven Taylor tvrdi da kada se direktno suočimo sa smrću i prihvatimo je kao takvu, možemo prevazići strahove i živeti život punim plućima. Ako vam se sviđa ovaj video, podržite naš rad i zapratite kanal. Hvala na gledanju.